Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, nalazimo se trenutno u samom srcu izgradnje željeznička stanica Zemun, Gornji grad. Ovdje nismo bili otprilike 45 dana. Kao što vidite, radovi napreduju dobro. Ukupno 9 koloseka, 6, jedan, samo trenutak, 6 je završeno faktički. Da, ili 5 je završeno, 4 ostaje da se uradi kompletno, znači uklanjanje svih starih koloseka, kao što vidite to do sada nije bilo, znači 9 faktički linija će moći da bude ovdje u jednom trenutku. To su znači brze pruge prema Mađarskoj, ono čemu je već najavljeno. Radovi su se ubrzali, kao što vidite, dole sam prošao ispod, vidite, sve će biti pod kamerama. Znači sve će biti snimano kompletno, ispod stanice sve, znači do pola vidite tamo na žvrljotine, od pola nema sve, čisto sve i uredno, kao što smo to i očekivali. Biće tu još mnogo nekih novih sadržaja, naravno, bit će tu za invalide, za kolica, dečija i tako da može to da se nesmetano dođe do određenog koloseka, to je određenog perona. Znači ovo sada trenutno jako dobro napreduje, s obzirom, kažem, na 45 dana nisam bio ovdje, vidim da se to pokrenulo, sada se radi baš brzo, brzo, kao i na svim ostalim delovima ove naše pruge. Ja ću sa snimkom polako ispratiti sve, da vidimo najbitnije, najvažnije delove. Hvala vam ljudi od srca, hvala vam svima na 3000 pratilaca, da se naravno nastojeći da budem još bolji, da usavršim ovo, da dovedemo do nekog novog, još boljeg kanala, naravno, za vas i za mene. U svakom slučaju, zapratite, lajkujte, sada vam kažem, to je to. Naravno je drugom kanalu, ko može, zahvaljujemo napred. Idemo da snimimo ovo, da vidite kako to sve izgleda sa lica mesta, pa ćemo nastaviti dalje sa pričom. Uživajte. Ono što odmah upada u oči, što ne možemo da ne vidimo, to je da će ovaj deo na kome trenutno stojim biti kompletno srušen. Tamo gde rade trenutno mašine, znači kompletno se ruše ova dva dolazna perona i prave se novi peroni kao što izgledaju do nas. Znači, sad se vidite kad budem udaljio malo kako to izgleda kad je trenutno napravljeno, kako bomo prešli drugi peron i kad se trenutno radi, kako bi to trebalo da izgleda. Ruši se, ali zida se novo, tako da idemo dalje. Evo vidite, ovo su stari peroni, ovo je nekada bilo ovako. Sad ćemo sići da vam pokažem kako to treba da izgleda. Evo vidite da ovdje čak izliven beton. Evo dotle izliven beton i odatle kreće novi peroni. Znači već se vidi da je to uredno, da nema nigde žvrljotine ni jedne. Znači peron broj 3, koloseci 6 i sad. Ovdje se već vidi da je to dovedeno do prave namene. Thank you.
ostati iza mene. Znači sve kompletno se ruši, obozi se kamionima, znači da bi moglo da se uradi ovaj deo kao što na kom trenutno stoji. Znači urađeno je kolosek 6, 7, 8 i 9, znači to je urađeno kompletno, znači ostaje još od petice do keca da se završi kao i nova stanična zgrada preko puta gde će biti kupovina karata. Pošto će stara verovatno se prepraviti da se ruši, ja verujem će biti sa dve strane, ali dobro, o tom potom ostaje da vidimo šta će biti dalje. Idemo dalje snimka. Kao što vidite, nema dela trenutno na ovom gradilištu gde se nešto ne radi. Dužina radova je otprilike, da vas ne lažem, jedno 3 km su postavljene mašine i ljudi koji trenutno rade različite poslove. Od elektrike do uklanjanja ovih starih, znači do popre... ono što je vrlo bitno, da ne zaboravim, to sam malo prije, ovde će čak biti i lift. Lift za, će biti, već je postavljeno, znači dno, znači verovatno treba se ugradi lift, da bi narod mogla dođe koji imaju potrebe za sa kolicima, žene sa decom i tako dalje, da mogu da se popnu na određeni peron i tako dalje. Znači, ispod se prave dva tunela, ne možemo ući, ali je trenutno zatvoreno, dva tunela ispod, evo ovde, s ove strane i s druge, sad ću poći s druge, sad vidite, znači, paralelno sa školom Zmaj, nekadašnjom, dva tunela koje će vratno odatle se izići direktno na peron, pretpostavljam, ili će tu biti neki delovi za ulazak sa ljudima sa posebnim potrebama, sa ženama, sa decom, pretpostavljam, ne znam, ali moram to da vidim, još uvijek nema ni jedan, ne vidim nacrt, ne vidim, vidim samo da se ograđuje, šta će biti, u svakom slučaju, naravno, ispratit ćemo. Idemo sa druge strane, da vam pokažem kako to izgleda sa druge strane pruge, pošto tamo nisam nikada prošao, pa ćemo nastaviti, naravno, snimak. Zapratite, lajkujte. Kao što vidite, znači odavde kreću kolosec, ovo će biti jedan pomoćni kolosek gde će moći da se prođe, to je voda za odlaganje, koliko sam nešto razumeo, sa čega, kako, šta, ne znam, sve mi nešto kažu uz put i onda ja to ne mogu vama prenesem, ne razumem se ovo, kako odlaganje, čega. Dobro, u svakom slučaju vidjet ćemo kad to sve bude gotovo. I da vam pokažem kako izgleda stanična zgrada, trenutno tamo vidite da je uklanjanje u toku, znači sad se trenutno uklanjaju baš šine, drvo se, znači vadi ove pragovi, što ja kažem, ovde su postavljeni betonski, tamo su nekada bili drveni, to je jedna novost, jer su ovi nečujni, kažu ljudi koji se bave. Idemo dalje, naravno, sa snimkom, za sada ovo izgleda prelepo. Otlično.
E sad, zašto sam došao ovde? Ovde je škola Politehnika, nekadašnji znaj. U svakom slučaju vam pokažem. Ovde nikada nije bio normalan put. Narod koji je živeo faktički ovde iza nas, uvek su išli po nekim tim, kao kažem, makadaju nekim starim putevima i tako da. Sada je uređen kompletan novi put koji će biti završen. Znači, kompletno će biti faktički izbetonirano da narod faktički više ne ide po blatu, nego jednostavno da ima normalan put u 21. veku. Eto, to je još jedna dobra stvar, jer će se napraviti, kao kažem, taj kružni prsten oko zmaja bivše fabrike i oko tržnih centara koji se trenutno ovde nalaze. Idemo dalje. E sad, zašto sam stao ovdje da vam pokažem? Kružni tok. Kružni tok na ovako malom delu. Neko jako inteligentan je napravio kružni tok. To je ono što je potrebno Beogradu, što je potrebno Srbiji. Kružni tokovi sa što manje zadržavanja u saobraćaju. Normalno, uz pravila. Tako da, znači, jednostavno, kružni tok pomaže. Znači, ide kažu da 45% je olakšan protok saobraćaja u zemljama koje imaju kružne tokove. Idemo dalje. Evo, kao što vidite, to će izgleda biti nova stanična zgrada. Znači, ništa se ne baca, sve ide posle u reciklažu. U Smederevo se naravno odvoze stare šine, to se posle reciklira. Drvo naravno, verovatno će biti stavljeno na neke manje puteve da je to ošinje, tako znači ništa nema bacanja. Kao što vidite, o svemu se misli. Danas, kad se to sutra, kad se to ovo sve završi, to će biti prelepa zelena površina, naravno kako dolikuje jednom ovakvom projektu. U svakom slučaju, to bi bilo za sad to. Hvala vam puno ljudi, hvala vam puno na svemu. Naravno, zapratite, lajkujte, idemo još bolje, idemo još jače od nove godine. Totalno drugačiji projekt, i rekao sam posle, već sam javio. Tako da, hvala vam od srca. Živi bili, svako dobro i ostanite zdravi.